Obećali su borbu do posljednjeg daha i to su fudbaleri Vojvodine ispunili. Uprkos negativnom rezultatu, nemaju šta puno sebi da zamere. Već posle žreba Novosađani su mnogi otpisali, ali je karakter ove ekipe i stručnog štaba takav da oni to bez velike borbe na terenu ne prihvataju. Ali za nešto više od časnog poraza od 2-1 posle 120 minuta u duelu sa favorizovanim Standardom, nedostajalo je i malo sreće. A to pogotovo u Evropi često zna da bude prevaga. Pa ne bi komentarisao suđenje, da li bio penal ili ne, ne znam. Da smo zaslužili izvođenje da budu Dinastirci, apsolutno jesmo. Standard nas nije bio bolji tim. Mi smo imali bolje šanse. Kao što sam i rekao juče, Standard je veliki tim i veliki klub i mi smo veliki tim i veliki klub. Rekao sam se, nećemo braniti, ćemo napasti Standard, mi smo napali Standard. Čini se da su ovakve lekcije našim klubovima neophodne za buduće nastupe u Evropi. Dva crna minuta u Liježu i neiskustvo većine igrača na međunarodnoj sceni presudila su Novosađanima. Standard je zahvaljujući golovima u prvu minutu drugog poluvremena i prvu minutu produžetka prošao u play-off pobedom od 2-1. Pred utakmicu su doživljavali kod igru protiv male Vojvodine, a na kraju su videli da je Vojvodina apsolutno velika koji Standard i na kraju su jedva izvukli živu glavu i apsolutno, kažem još jedan puta, moji momci su danas zaslužili da igraju, penale, da pa da vidimo ko je bolji, a dve situacije loše postavke mojih igrača su prelomile utakmicu. Nije u ovom duelu bila, kako su mnogi očekivali, evidentna razlika u klasi. Jeste domaćin bio dominantniji rival na terenu, ali ne toliko da odbrana crveno-belih nije imala rešenje za njihove atake. Iz dobre defanzive izrodilo se nekoliko izglednih šansi, naročito posle gola Petra Bojića u 74. minutu, kada su Novosađani mogli da potpuno preokrenu rezultat u regularnih 90 minuta i šokiraju favorizovanog domaćina. Jer Standard danas nije bio bolji tim, po šansama smo mi čak mogli da dođemo do tog iznačenja, pogotovo sad u zadnjem minutu gde njihov golman odbranio 100% šansu. Pokazali smo da igramo dobar fudbal i da smo hrabri i da se nismo uplašili Standarda. Iako je Standard veliki klub, gde njihovi igrači, njihova dva igrača, zarađuju kao ceo moj tim zajedno. Standard nastavlja svoj put ka grupnoj fazi Lige Evrope, a poslednja prepreka će mu biti mađarski Fehervar, dok se Vojvodina okreće obavezama u domaćim takmičenjima, gde želi da nastavi sa dobrim rezultatima, ne bi li opravdala visoke ambicije.